dolaze vaše, da tako kažem, odnosno ekipa gde ste ponikli, gde ste sad više naše nego njihovi? Pa, ja sam negde na 50-50. Dobro, ali sutra će biti 100%. Dobi. Pa da, sutra glava je ovde, sve je ovde. Na nama je da pobedimo, da osiguramo to. U svakom slučaju, da svaki sledeći meč će biti podjednako značajan i u Pirotu i na strane. Vi ste, kao što se vidi, spremni za sve to. Pa, očekuje nas teška borba. Imamo sve u našim rukama, samo da zadržimo, da nastavimo rezultatima koje smo napravili do sada i mislim da... Šta kažu tvoji Leskovčani? Nisam se čuo s nikim od ovde. Jel hvale kako igramo? Pa, to je očigledno, igramo dobro. Stizale su poruke par puta da, za igru, za sve. Ti praviš neku statistiku, ti su među golmanima u Srbiji koji primaju najmanje golova. Nisam vodio račun o to. Dobro, važno je da sačuvaš gol iz meča u meč. Pa to mi je najbitnije. Kasnije ćemo da pravimo statistiku. Upravo tako, kad se sve završi. Da. Dobro, Zeko, želim ti da i sutra sačuvaš svoj gol. Hvala.